Koliko je blizu došla čovječ? Se možeš tako, se možeš tako. Čekaj, ja sam mogla dovoljeti. Ona je bila u onom jednom. Nemoj svijetljati, s tim je ona se... Neće pojma ništa. Samo je... Povuća za rep slobodno. A ne vidim, ne vidim. Evo. Ruka, eno. Za šapu, vat je. Eno. Izvuci. Ja što tako treba. Malo dole, malo dole stavi. Čujete tamo da pobigne ono. Evo je. Da, izvanjno. Evo je. Bravo. Čino, heroj večeri. Pere, oma na info godine. Bravo. Čekaj, opet će u auto. Vidi ga šta je lipi. Nije. Dome. Nije, da ga vidimo. Vidi ga. To je taj banditos. Vidi ga. Neka se vidi, a? Pazi.